deca Nela, Kasandra, Boki i Deki. Pa ja imam 75. godinu, nisam još čuo u jugoistočnu i južnu Srbiju, a u opštinu Marošinu uopšte nije se desilo to da. Bile su možda trojke retko, blizanci su bili, ali 4 nikad nije. Mislila sam da će da oteli 2, jer mi veterinar bio dolazio i rekao moguće da oteli 2. Ali po njeno nošenje stalno sam je gledala, toliko je bila krupna, još pogotovo kad leži, to je bilo, muž samo kaže hraniš kravu, hraniš kravu. I na dokrajke bebe su došle na svet. Leže krava i vodenjak izašao, ja ga izbušim, gledam još jedna noga, uhvatim i onu drugu nogu, izvučem ga tu i stavim pored njih. Malo mu bacim isto vodu i malo u nos ga pipsa, onda malo reaguje, vidim da je živo, sve u redu. I odem gore, rekao, slabi ste majstori, rekao, ja sam još jedno, rekao, sam otelio. Kako? Rekao, evo ga 4. Ma nemoguće, rekao, evo, sad će da vidite. Možda ćemo jedno da ostavimo, jer mi je toliko žao, toliko se ona mučila da ih donese na svet, jedno ćemo ostaviti pa šta bude da bude. To je sreća koja ne može, samo u sebe može da doživiš, mislim, ja nisam bio svestan, pogotovo kad se otelilo ovo 4. A rekao, šta se ovo desio? I tako. Ispunila mi se jedna i želja i ta u životu. Ja mislim za okolinu, gospođo, da je sreća i nije se to desilo ovde u našem kraju.